Ke se navikneš. Ke se navikneš ti velat. Ke se navikneš si veliš. No ne, nema. Jedno tiho glasče na upornom nogu. Postojano po tebe vika. Nema. I nema. Ne se laži. Neka ne te lažat. Ili neka te lažat. Ama to je njivno. Tvoje je da ne im veruvaš. Ne, nema da se navikneš. Da molčiš koga ti se zboruva. Da veruvaš koga ne ti se veruva. Da sakaš pomalko od koliko što zaslužuvaš. Ne, nema i nemoj. Zašto je iza da se navikneš treba sam da izbereš. Odluka da doneseš. Za da ti bide podobro. Za da ti bide poubavo. Za da ti je pomirna dušat. I sve dodeka znaš, možeš, veruvaš, deka poveke zaslužuvaš, deka možeš i poinako. Ne, nema da se navikneš. Zašto ne treba da se navikneš? Da se odkažuvaš, da se prilagoduvaš, za drugite da živeš, duž svoj život ko živorkaš. Ne, ne treba na to da se navikneš. Zato što i ti, kako i svi te drugi, treba da živeš, da tvoriš i da se radovaš. I treba da izbereš koga i na što ke se navikneš i vo što ke uživaš.